Osim Ljajić očekuje da zakon o ministarstvima u kom će biti detaljno precizirani odnosi unutar vlade bude u Skupštini Srbije 26. avgusta, za kada je zakazana sednica. O novim ministrima odlučuju dve najveće stranke u vladajućoj koaliciji, kaže Ljajić, a o ideji da na funkciju ministra finansija dođe mladi stručnjak Lazar Krstić, misli da je dobrodošao svako ko može da pomogne znanjem, stručnošću, vizijom i pogledima. Slično mišljenje ima i guvernerka Jorgovanka Tabaković, koja smatra da je dobro da na ministarskim funkcijama budu nezavisni stručnjaci. Mislim da treba i birati takve ljude koji su slobodni, koji nikom ništa ne duguju i koji imaju zdravu ambiciju koja zavisi od njihove sposobnosti da nešto rade, a ne da nešto budu. Novog ministra i celu vladu očekuju teški izazovi, misli Tabakovićeva. U oblasti financija to su pre svega neophodno restrukturiranje nagomilanih dugova i stavljanje pod kontrolu svih tokova novca.